Komisija za saobraćaj opštine Bajina Bašta danas je u okviru projekta Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije organizovala opštinsku pažljivkovu smotru u predškolskoj ustanovi Neven. Pet ekipa iz predškolskih grupa pokazalo je zavidno znanje na kvizu čija je tema bezbednost u saobraćaju. Nakon tri kruga pitanja, dve ekipe imale su isti broj poena. Zbog toga su Srculenca i Leptirići morali da pravilno poređaju kartice sa slikama kako se prelazi ulica preko pešačkog prelaza. Uspješna su bila Srculenca koja su pobedila i plasirala se na regionalno takmičenje. Ekipu su činili Isidora Violeta, Petar i Nemanja, a Srculenca su iz grupe učiteljica Slađe Živanović i Branke Zlojutro. Svidjelo mi se kako smo pogađali, jer sam ja to već sve bila znala pre. Kako si ti to naučila pre? Pa i onaj prošli kviz našu... Učiteljice govorile, ja sam pretpostavila da je to sve tačno i kako je netačno i kako je tačno. Je li tebi nešto bilo teško danas? Ne. Kako ti se dopao ovaj kviz? Lepo. Znaš ti kako se ponaša u saobraćaju? Da. Dobili ste neke diplomice, pehar, jeste srećni? Da. Vjero, kaže nam ti kako je tebi bilo. Super. Je li bilo nešto teško da bih pitao? Ne. Jesi ti to znao pre? Da. A kako si to naučio? Pa, kretao sam, kad sam bio mali paštivka sam kretao. Paštivka, bravo. Kako si ti? Dobro. Jesi ti znao da pitao? Da. Je li nešto bilo teško? Ne. Drugo mjesto na pažljivkovoj smotri pripalo je ekipi Leptirića. Kako ti se dopalo ovo takmičenje? Lepo. Šta ste sve odgovarali otprilike? Je bilo nešto teško? Ne. Kako ste učili uopšte o saobraćaju? Pa imali smo knjigu Pažljivko i tu sve učimo. Ti se sviđa Pažljivko? Da. Kako je tebi bilo? Lepo. Jesi ti se dopala ova pitanja? Da. Da li tebi neko pričao kako se ponaša u saobraćaju? Da. Ja znaš da ideš, na primjer, do vrtića od kuće? Da. Komisija za saobraćaj opštine Bajina Bašta organizuje niz aktivnosti posvećenih edukaciji najmlađih sugrađana kako bi bili što bezbedniji u svakodnevnom kretanju. Postoji jedno sistemski način iskustva nekih naprednijih zemalja što se tiče bezbednosti saobraćaja. Kažu da na bezbednost saobraćaja može se utiče. Jedan je od tih načina i naravno proširivanje znanja o bezbednosti saobraćaja. Dakle, što više znamo o saobraćaju, to ćemo se bezbednije ponašati u saobraćaju. Suština je u tome da deca prošire one znanja koje su stekli od svojih roditelja, pre svega preko svojih vaspitačica, a kasnije se, kažem, to znanje i nadograđivati i dalje. Sutra u osnovnoj školi Dušan Jerković u Kostojevićima komisija za saobraćaj organizuje takmičenje Šta znaš o saobraćaju za starije osnovce, a naredne sedmice je nadmetanje za učenike prvog i drugog razreda osnovnih škola.